Dragi moji, dobrodošli na ovu epizodu u Stilu sa Marom. Kao što sam vam najavila, moja današnja gošća je prelepa Jovana Katanić. Ćao! Dobrodošla u moju emisiju napokon. Bolje ti našla, hvala na pozivu. Kako si, s obzirom da je ovo vreme jesenje onako malo tmurno i onako su svi nešto smoreni, kako se ti osjećaš? Bez obzira što je krenulo i ovo loše vreme, i vetar, i kiša, i sve živo, nije to utiče na moje raspoloženje. Znači nisi od onih meteoropata da to nešto sad utiče na taj osmeh i na tu dobru energiju. Da, naravno. Eto, meni je bilo drago da te ugostim jer si jedna sjajna tiktokerka i ja te onako pratim dosta i čak nekad i pokupim neku ideju o tebe, čisto da znaš. I baš mi je bilo drago da te ugostim danas. A ja bih voljela za početak da naravno moji gosti znaju ko si ti i šta. Naravno, pretpostavljam da oni sve to znaju preko TikToka, ali možeš ovako da kreneš kako si ti uopšte dospela na društvene mreže i na sam TikTok. Na društvene mreže pre otprilike godinu i po dana, sasvim slučajno, ja sam počela pre karantina, možda mjesec, dva pre karantina. Sasvim spontano, ja sam se spremila nešto našminkala i snimila neki trend koji je tad bio na TikToku i to je prvi video koji mi je otišao na 300.000 pregleda i eto, tad si kao, ajde snimi još. I eto, tako sam krenula snima, pre godinu i po dana. Nekako je, znači, krenulo pre samog tog karantina i tog hajpa kad su svi krenuli onako da snimaju, ti si čak bila i tu naprednija dosta. Da, tačno. Ja sam krenula to malo pre karantina i naravno karantinu snimala sam mnogo više svaki dan. Ubijaš vreme, da, i snimaš ono. Jesi tad najviše i napredovala? Da, naravno, na TikToku, jer smo tad svi bili na TikToku. Kao i kad su gasili Instagram pre neki dan, pa su svi bili na TikToku. Eto, tad su tad svi bili na TikToku, nova društvena mreža, nešto zanimljivo. I tad sam snimala stalno, videi su išli super i jesto, to je jedan početak. Kako si uopšte saznala za aplikaciju? Da li je to bio na nagovor nekoga, jer se meni to desilo, ili si onako sama nekako otkrila? Ja sam čula u školi, su svi pričali kako TikTok. Niko nije imao TikTok da snima, ali svi su gledali TikTok. Ja sam došla kući kao, ajde da instaliram tu aplikaciju da vidim šta i kako. Ja sam napravila profil i odmah sutra dan sam, kao što ti rekla, snimala taj video i okačila ga tek onako. Onako, totalno spontano. Totalno spontano. Ja se budim kao ujutru, kao šta imam, kao ne znam, 100.000, tokom dana to će do 300.000, kao šta? Stižu pratioci. Kao super. Kako ovo brzo ide, nekako. Da. Naprimjer, da li ti je TikTok postalo umeđu vremenu omiljenija aplikacija u odnosu na sam Instagram? Jeste, iskreno. Mada, eto, TikTok nekad pusti neke videe, nekad ne. Mislim, ništa ne zavisi od kvaliteta. Ali da provodim više vremena na TikToku, da mi je TikTok zanimljiviji, da privlači više pažnje, tako da. Tako je. Ja sam se iskreno preorijentisala i mnogo mi je lakše i bolje i lepše. A kako si na početku nalazila te ideje za sam TikTok? Kako je to nekako sve krenulo da se odvija? Pa ja sam ovako listala TikTok po onom For You page-u, gledala sam šta drugi snimaju, šta prolazi, šta ima dosta pregleda, dosta lajkova, šta generalno ljudi zanima da gledaju. Tako da sam snimala te stvari, a snimala sam i neke stvari koje mene zanimaju lično na TikToku, šta ja volim da gledam, ne znam, šminkanje ili nokte ili beauty proizvod i tako dalje. Tako da snimala sam i ono što ja volim i ono što drugi vole. Znači, ti si onako za sve. To sam htjela da te pitam, nisi se uopšte još uvek, da li planiraš možda da se preorijentišeš u smislu da samo snimaš određenu temu ili da nađeš neki svoj fazon kako ljudi nađu? To će biti ko mene, ja i sad imam neke nove ideje da snimam drugačiji kontent i to će mi biti zanimljivo nekih par dana, par nedelja, onda će smisliti nešto novo i tako sve u krug. Kad izađe? Čas snimam hranu kako spremam večeru, čas snimam kako se šminkam. E, to sam videla, da. Čas nije moj dan, šta kupujem u vlogovi, sve živo. Shopping, da, pa mi devojke, mislim, to su klasične stvari, ali mislim da to sve devojke i mlade devojčice vole da gledaju. To je skroz zanimljivo. A kako ti je išlo, na primjer, sa hejt komentarima? Da li si imala dosta hejt komentara? Iskreno, imala sam dosta hejt komentara, pogotovo na nekim videima, vjerovali li ne, gdje pričam, gdje nije uz neki sound, gdje nije uz neku muziku, tad ima i tekako mnogo hejt komentara, a meni to stvarno ne pogađa, čak mi je, čak su mi neki komentari smiješni, ne znam. Kakvih je komentara bilo tipa? Bio je jedan komentar, kao, bila je neka skela u našoj školi i ja kao, ajde, kao odlučite u komentarima da li da se penjem i ne, bila je previsoka skela. I kao, ajde, kao popij se krevetino da Bog da pala, ali tako nešto. A meni je to, mislim, to su djeca koje su jako male, meni je to više smiješno nego što mi je istano. Da, surovost tog komentara baš je zabrinjavajuće, pokud to što su na takoj aplikaciji dosta djece ima i mene nekad iskreno zabrinu takvi komentari. A pozitivni komentari, naravno, imaš pretpostavljene devojčice koje te dosta prate. Da li si možda planirala da se preorijentišeš na YouTube? Da, jesam zapravo, znači krenut ću sigurno sa YouTube-om, samo je pitanje kad.
imam dosta ideja, to ima i tamo imamo i više vremena i tako dalje, tako da ćemo moći preći na YouTube. Mislim, naravno, ostaću na TikToku uvek, ali opet na TikToku, na YouTubeu biće neki opširni sadržaj. I verovatno nešto što je ozbiljnije u odnosu na TikTok. Naravno, da. A Instagram, da li ti je ta društvena platforma onako dosta toga donela ili misliš da ipak tu TikTok zaslužen za sve? Pa isto je Instagram također kao i TikTok, s tim što ja nekako više volim tu taj TikTok i više volim da slijem i tako dalje, nego da se slikam i kaže slike na Instagram, ali zapravo Instagram i takako treba graditi, da. Zato što eto, možda je više zastupljen nego TikTok danas. Da li misliš da može od društvenih mreža da se zaradi danas i kakav je tvoj stav prema tom? Pa može, ali ja iskreno više mislim da te društvene mreže, TikTok i tako dalje, trebaju da budu neka oskočna daska za neki posao, na primjer, koji neko planira da se radi, na primjer, eto, voditeljstvo ili apsolutno, ne znam, model ili bilo šta, kao da. Neka oskočna daska više nego kao neki posao. Jer za 5-10 godina doći će oni koji su mlađi od nas, oni će biti zanimljiviji na TikToku nego mi. Tako je. I vreme se menja i apsolutno je skroz prirodno da negdje ide s ovim tokom. A da li si planirala nešto više od društvenih mreža i da li imaš stvarno neki krajnji cilj kojim bi se onako pozabavila da iskoristiš sve to na jedan pravi način? Ja sam sada na farmaciji, upisala sam farmaciju i baš planiram što se tiče toga da izbacim nešto što je vezano za farmaciju i što se mojim publici može svidjeti, tako da eto u nekom skorijem periodu nešto povezano. Nešto da očekujemo, znači nešto se krčka. Nešto imaš se neki krčka, plan. Imam neki plan, da. A što se tiče šminke i make-upa, ti si jako lepo našminkana danas. Da. Da li si samouka ili si gledala neke YouTube videa? Kao male smo sve to radile, sigurna sam da, i ti. Da, jesam ja. I naravno, šta ti je omiljeno, na primjer, što se tiče make-upa? Pa eto, zanimljivo da sam ja krenula, na primjer, da se šminkam još davno u osnovnim školama. Sa koliko godina je to bilo? U osnovnim školama. Prvo sam krenula sa šminkam sa onom roznom šminkom, roznom sjednjima. Znači, meni to bilo preslatko, dečji setovi, bela i tako dalje. Aha. I onda možda ozbiljnije to da se šminkam stvarno, da učim da se šminkam je krajem srednje škole, tako oko 7. razred. I da, naravno, gledala sam YouTube vide, kako izvući eyeliner, kako, ne znam, nacrtati obrve, kako staviti bronzer, kako izabrati karbin uz oči ili tako neke stvari što smo svi gledali. Naravno, da. I eto, tako da zapravo nisam išla ni na jedan kurs, niti bilo šta, nego eto, sama sam jednostavno... Sama si naučila u stvari. Te neke trikove i savete naučila sam šminka. Da li bi se pre bolje, u stvari, da li bi radije izabrala pre da budeš u polu našminkana i ne znam sad kao obučena okej, ili tip top sređena, ali bez šminke? Pa ne znam, tip top sređena ne ide možda bez šminke, ali opet ipak mislim da je lepše da se lepo obučeš nego da eto budeš u polu našminkana, možda je to tako. Htela sam da te pitam, da li bi birala, na primjer, radije da budeš full doteran, onako, outfit, sve ono, vrhunski, i da nemaš neku kao pretranu šminku, neku veliku, sad, a ok, osnovni neki proizvodi, ili da budeš ono, skroz u fullu našminkana i frizura da bude top, ali da, na primjer, garderoba bude onako svedenija dosta. Šta bi odabrala? Koji ti je prioritet? Šta ti je prioritet u suštini? Pa iskreno, ja se toliko ne šminkam često, eto, ponekad, iskreno. Ponekad, da. Da, tako da eto, možda bih pre izabrala da budem tip top obučena, ali bez šminke. Kad smo već kod oblačenja, ja sam ti danas pripremila u stvari jedan zadatak i onako obavestila sam te pre emisije i sama znaš i nadam se da si izgledala kako nešto. Taj zadatak. Pošto ti jako lepo oblačiš i naravno zato si gost u mojoj emisiji, imaš dva outfita, je li tako, pripremljena za ovu jesenju varijantu, ali u nekom tvom stilu. U mom stilu. Kako bi ti to opisala? Kako si me ovako videla? Kako si birala outfite? Ali da opet uklopiš to negdje u svoj stil. Pa eto, vi ste se opirali kao tako iste građe kao ja, vi ste tako dalje. Da, dosta smo slične. Dosta smo slične. Tako da, mislim da je moj stil iskreno tebi lepo stajao. Znači, vidit ćeš nešto što mene karakteriše, to sam tebi donjela. Dobro. Naprimjer, znaš sigurno onu moju, ne znam, zlatnu oglicu sa pustićem. Kako ne, to mi je ono karakteristično za tebe totalno. Ne znam, bijeli sako i tako neke stvari. Za koje sam karakterističa, tako da donala sam ti to da probaš. Joj, jedva čekam, možemo da krenemo na isprobavanje. Hajde. Evo ako, imamo prvo jedan outfit koji je kao za neku noćnu varijantu elegantno. Znači možeš, znaš, neku večeru, neki lep restoran. To je ono kako si me zamislila da ja izadim kad idem u restoran. Tačno. A ovo je, na primjer, kao basic, na primjer, farmarke, ne znam, do grada, do...
gde god, ono, gde bi mogla, na piće s drugaricama, na primer, u shopping. Da, nešto svaki dan preko dana, znači ovo mi je više za preko dana, a ovo mi je više za uveče. Tako sam, da ja znam. Znači, tako si ih videla. E sad, šta ima tu svega? Ovo su za uveče, za ovo elegantne pantalone, kao kože pantalone. O, dobro, to mi se sviđa, to je super. Da, ovo će super da se stoji. Dobro, šta si uklopila na to? To imamo i gore imamo ovu majicu. Sviđa mi se već. E da, ovo je sad toplano. Ovo je inače sad preko leta bilo dosta nošeno. Devojke su nosile, stalno sam viđala. To je top sve. I to nije ono i običan materijal kao našo, nego je kao ono svilinkast, satenkast onako. I gore ovo oglicno. Da, čuvena. Bacite pogled, znači ovo je čuvena Jovanina oglica. Tako, i ide prelepo srno, srno, zato ja najviše volim. Da, baš lepo se slaže. I gore, isto što si rekla da mene ono kreće. Malo da razbira, onda ne bude sve crno, crno, crno i zlatno. Evo, belo gore. Znači, beli ovaj sako. Odlično, znači to je baš onako varijanta za izlazak uveče. Zato je varijanta za izlazak, elegantno. E, a basic outfit? Basic outfit za preko dana. Tako je. Imamo farmerke. Dobro. Koje su ovako malo posljedno, pa ne kao sezonirane. Da, onako da budu, da. Da, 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 basic, ona skroz. I onda uz to imamo, ajde, prvo ću kajš. Možemo kajš. Kajš crni, zašto je crna majica, pa eto. Da se slaže. Da se slaže i crna majica koja je kao pleteno, to se isto nosi. Da, to će biti to. Pleteno. Zašto je ovako ukrstila, ti kako budeš tijela? Ti, kako god ti meni kažeš, ja moram da ispunim zadatak danas, nema zezanja. Znači, kako ti kažeš, tako moramo. I gore ove miđuše koji su, znači, mene karakterišu. Da, jesu. To smo vidjeli svi na TikTokovima, znači sigurna sam da svi znate. Idemo na isprobavanje outfita, reci mi koji ćeš prvi da ja probam onako. Ja bi bilo ovaj, meni je ovaj iskreno omiljeniji, nego ovaj. Znači, idemo na prvi. Ajde. Evo, čekamo, je Maro! Oj, evo me stiže! Prednije je kao nešto bilo teško da se obučemo ovako top. Ovo je idealno za neku noćnu varijantu, neki noćni izlazak, večeru ili tako nešto. Ovo si baš ubola. 10 od 10. Znači, vidi, osjećam se sjajno. Prvo što nisam u onim haljinama, to mi je top. Da, da, prijatno je. Jako sam elegantna, a opet sam jako fashion chic, onako mogu lepo da se osjećam i prijatno onako da mi bude. Realno, prava stvar. Ocijenite vi, a moja ocena je 10 od 10. Ti si 10 od 10. Joj, šta će biti s drugim outfitom? Idemo da sad na drugi outfit. Na outfit, dobro. Znači, brzo dajte stvari. Ja da čekam da probam taj drugi. Idemo na basic varijantu. Nemamo varijantu. I ljudi, stiže Mara sa drugim outfitom. Ajmo da vidimo. Molim, lepo. Dnevna varijanta. Tako je. Onako za grad za piće. Kako si ti to vidjela da bude? Da, tako sam. Znači, ovo je više onako basic, nešto opuštenije, da se bolje osjećate. Zapravo se sigurno tome bolje osjećaš, ali da? E pa, prijatnije mi je dosta, jer ono me sam onako elegantna, pa moram da pazim kako se ponašam. Ali ovo mi je baš onako lagano. Ali ja moram ipak da priznam da je meni prvi outfit lepši. Zašto baš prvi? Prvi outfit je mnogo lepši, crno, belo, zlatno. Crno i zlatno, naša kombinacija. Kožno, svilenkasto, ja... Znači, ono, ipak je to pravo. Ovo je lepo, prijatno, ali ipak ono... Prvo da, ipak je ono bolje. Opet moram da preslačem, jel tako? Meni je žao. Molim, lepo, uzimam svoje stvari, znam već kuda da idem, tako da... Odmah da se presvučem u krajnji outfit. Ajmo. E pa, pošto smo odabrale krajnji outfit, sada je vreme da vidimo šta to ljudi iz Knez Mihajlove misle o njenoj odvojnoj kombinaciji koju je odabrala za mene, a tvoj jeste da pitamo ljude ovako na ulici da ocene ovaj outfit. Od 1 do 5. Od 1 do 5. A ona će danas biti u mojoj ulozi kao voditeljka. Zamenile smo uloge. Ajde, krećemo. Veoma kratko pitanje. Ja sam danas Maru obukla u mom stilu. Moje stvari i tvoje pitanje jeste za tebe, da li možeš oceniti ovu kombinaciju od 1 do 5?
Pa, meni je 5, pogotovo zbog nje kako je lijepa. Predivno. Eto. Hvala ti puno. Ćao. Meni se sviđa 5, iskreno. Dobro, ti? Isto 5. Sviđa mi se kao pantalone jer to je baš sad moderno. Dobro, a ti? Ja generalno, da, sad sam htjela kažem, mnogo volim sakoje, tako da 5 zbog sakoja. Ćao. 5. 5. 4. 4. Pa recimo neka jaka četvorka, malo mi je hladno za gostomak. samo zbog toga četvorka. Da. A ti? 5. 5, ja bi se sjeđa. Muškarci ne znaju kako je nama ženama kad nam je hladno. Kako biste opisali ovo izle, zašto je? Za neku večernju varijantu, za dnevnu, za izlazak, za... Za večernju svakako. Za večeru, naravno. E, super, hvala vam puno, prijatno. Za sada samo pljušte petice. Idemo dalje. Ajmo. Очень хорошо. Мне очень нравится, да. Не пять. Раз, два, три, четыре, пять. Нет. 10 баллов по пятибалльной системе. Спасибо. Пожалуйста. Как бы оценил этот аутфит от 1 до 5? 5, может 7. А за что бы избрал этот аутфит? За дневную варианту, за ночную варианту? За все, да. Значит, ты си убола, значит, аутфит, нема зазанья. Svi imamo petice, možda jedna četvorka, dve i to je to. E pa, dragi moji, stigli smo do kraja današnje emisije. Kako ti se, Joko moja, dopalo kod mene u emisiji danas? I tekako mi se dopalo, bilo je jako zanimljivo. I priča, i šetnje po knezu, i kombinacije, prelepo zaista. Ja sam oduševljena tobom i zaista moram da ti kažem da si se super snašla u ulozi voditeljke. Ti to bilo teško? Nije uopšte. Sasvim je pristojilo to. Ne, sasvim je... Priličilo to. Tako je. Mislim da si sjajna i hvala da ćeš se dobro snaći u daljoj karijeri, u svemu što ti naravno želiš, hvala da svaki cilj ispuniš, da to sve bude kako treba. Ja tebi želim isto takođe. Do naredne emisije u stilu sa Marom. Joka i ja vam šaljemo šta? Puno pozdrava. Poljubaca i pozdrava. Ćao!